dobro, deco, zašto ste me prešli? Pa zar je to pošteno? Te sestra od tetke, te ovo, te ono. I sad ludi Mige treba da ide u ćuzu, zbog svog poštenog srca. Nisi ti kriv, Mige. Krivce treba tražiti na drugoj strani. Jel plaćaš u devizama, a? Čuvaš energiju, a? O, dobro je zakvarim. Prave dame nikad ne idu same. Otkud sam znala da će tako da bude? Manje će da piški. E, vidi ovo. Okini mi šamar. Okini kad ti kažem. Pa ovo je malo... Rekao sam šamara, ne aplauz. Eto vidiš, nije to ništa. Jeli, ko je onaj frajer što je džuskao s tobom? Ma nemam pojma, upetljao se bez veze. Nemaš dečka?
Kako se zoveš? Marija. Prvi susret, a već vidim suze. Imate zlatno dete. Marija nema vremena za ludiranje. Škola, engleski klavir, subotom balet, nedeljom s nama na izlete. Pametno. Dokolica stvara priliku. A ova današnja omladina ima i previše slobodno shvatanje. Pa svako vreme ima svoje kodekse ponašanja. S tim se moramo pomiriti. Odlično. Imaš čas engleskog? Da, da, da. Požuri, mila. Dobro. Ćao, mama. Doviđenja. Zdravo, dušo. Zdravo. Da, mladi danas imaju više slobode nego ranije generacije. Ma nisu oni tako loši kao što se misli. Pa nisam baš sasvim siguran, komšinice, da ste u pravu. Eto, juče, molim vas, na autobuskoj stanici. Stoje dvoje. I zamislite, ljube se pred celim onim svetom. Ja mislim, rastaju se, pa hajde, neka se i poljube. Ali prođe jedan autobus, prođe drugi, a oni se i dalje ljube. A ti stao pa gledaš. Baš sam hteo da vidim dokle ide ta njihova sloboda. Ali kad je stigao sedmi... A ko je ušao? On ili ona? Oboje. Tade čuli na kraju ispadnu i duhovita. Pa duhovito je kad je u pitanju tuđe dete. Ali da je ta devojka bila vaša Marija? A ne. To se našoj Mariji ne može dogoditi. Znate, sve zavisi od vaspitanja. Drasan. Ćao, malecka. Zgodna, a? Stari razred. Evo novo kolo, nova sreća za ovo simpatično društvo, duplo veze. Evo se vi, izvolite, imate sreću ruku. Neću da kvarim, šteta, doviđenja. Samo da znate, vezane srećke sigurno dobijaju. Evo lozova, evo sreća koja se dobija. Vidi sam. Ako je vezano duplo, garantovano, sigurno, izvolite, nigdje ne možete vajati. Samo izvolite. Bravo, bravo. A vas dvojica, dve delije, a? Evo vezane srećke, siguran dobitak. Dva soka. Okay. I jedno pivo. Dobar dan, doktore. Dobar dan. Sokovi i pivo ja plaćam. I pazi na grlo. Glavni za opravdanje. A to li, a? Lepotane, za vas dvoje, kupite vezano... To komada garantovano. Još nisam primio platu, Čikamigi. Nema veze, ti si moj škorski drug. Za tebe može veresija. Drugi put, Čikamigi. E, baš ti je lepa ova keza. Ko lepeza od majoneza. Evo srećaka, evo lozova. Evo srećaka, evo srećaka. Evo Dolite, molim vas, lepo, presutra izvlačenje, novo kolo, nova sreća, neko manje rekomenda, samo izvlačenje. Ote, da se u rukovodioce. Odimo sreće, E, baš lepo. Svako ima pravo na kalemegdansku priču. Ali ne mora da se izdvaja. Opa, dame su za grupnjaka. Ma beži bre, šta ti je? Pa je sad. Ajde. Ne znam. Znaš što je u stvari smešno? Ja celog života zamišljam plavušu kao pravu numeru, a ti mi se nacrtaš tu sa crnom kosom i rušiš sve moje norme. Ali nema veze, vidimo se sutra posle 3. časa. Tiše malo s tom muzikom.
Ej, mama, nemaš pojma, ovo je danas glavni hit. Šta to radiš? Šta me gledaš, brijem se? A šta to briješ, crni sine? Bradu. Žiko, dođi da vidiš šta ti sin radi. I to s mojim priborom. Koga si pitao? Aj to vamo. A jedan sudar. Kakav sudar? Kako se kaže sastanak tamo da radiš? U Frankfurtu. A, ne, majno. E, tamo se nema vremena za sastanke, nego arbeiten, verstehen? Znači, tamo nik smača si. Au. Jeli, je ti to mene na nemački, a? Marija. Kako ti zvuči to ime? Pa lepo je, baš je lepo, jeli? Trt Milojka. Ko Marija Magdalena. Da mi je samo znati na koji li si fazan upecao mamu. Šta se to tebe tiče? Pa dobro, mislim, kako si se oženio? Voleo si je? I čuješ ti šta ovaj lupeta? Pa lepo te dete pita. Jesi li me voleo, eto. Ko da je to važno? Ja tamo rmbam po 10 sati dnevno da bi uštedeo što više deviza. Da kupim tebi bubnjeve, njoj veš mašinen, a ti se ovde zanosiš koje kakvim glupostima. Arbeiten, verstehen, arbeiten, Schluss! Misliš da nam je auto pao s neba? A koliko tek koštaju tvoje ploče za diskoteku? Sve ću ja to tebi da vratim jednog dana, kad postanem buđa. Hoćeš kad postaneš buđa, ali buđa Marjanova. Pobogu, Žiko, pa kako to razgovaraš sa detetom? Ma ja sam u njegovim godinama zarađivao za život. A pogledaj ovo danas na šta liči. Pustio kosu. Utego se ko frajla. Samo mu još fali da čučne kad piša. E, ko ima zadatak? Neću mu ništa. Lidija! Hoća! Lidija! Daj da fotokopiram. Opet. To ti je ono. Jedan radi, a dvoje vuku platu. E, ne da. Jel to zato što njegov ćale trze na tvoju kevu, a? Kasmilju, a? A, u što vam je štos? Pa nemoj tako, keva ti je ko zmaj. Ma nemoj. Pa da. Što se ljutiš? Nismo mi krivi što je Boba otišao s drugom. Evo ga ide. Ajmo, hvala. Sedi. Opet nema Bobe. Smeta ti smog, a? Boba, ta magolica. Ti se uci ruku. Ti si malo otkačen. Prvi poljubac, a? A tebi? Ih, zar ti ličim na naivca? Čekaš malo, molim te. Udahni duboko. Ne mogu više. Čuješ kako mi lupa srce? Preterano čitam noć, pa sad rade živci. Thank you.
Ćao, mama. O, dobro veče. Zdravo, dušo. Zdravo, Marija. O, tuhu. Jeste imali dopunske časove? Imali smo probu hora. Aha. A pismeni, kako si uradila? Proći će. Nema problema. Marija, odsviraj nam nešto. Danas nisi ni takla klavir. Kasno je, mama. Pa dobro, na što se žališ? Na Kenlera? Ma jok. Nego? Temperatura, glava. Ovde me nešto probade. Pa sigurno, lepo sam ti rekao da čuvaš grlo, a ti ništa. Ajde, svuci se. Obuci se, obuci. Koliko si dana kidnuo iz škole? Nisam mnogo, 2-3. Govori datume, brzo. 21. 22. 25. I ako može, 27. E, ne može. Rano si ti meni počeo sa sastancima. Dobro, doktore. Nemoj da ti ovo pređe u navik. Aha. Prvo škola, pa sve ostalo. I pazi šta radiš ono malo. Još vam nije vreme. Priši. Hvala, doktore. Provereno, nije ni danas kod kuće. Izdo nas do daske. Ma ko zna koji mu je radijus. Da sam ja u pitanju pa i da kaže. Bule se zabulio, to i nekako. Ali Boba se zabobio, baš se ne slaže. Izgurat ćemo i bez njega. Ma začorio se čovjek pa više ne zna ni kako se zove. A ja treba da ga pustim u čamac da mi drži pravac. Okreći polako. Kako vozim, a? Jel ti se dopada? Idi upali kola. Ja odmah dolazim. Dobro, nisi rekla, idi upregni kola. To bi ti više odgovaralo. Daro! Šta ti je? Ukrali nam kola. Šta kažeš, zar našeg mecu? Da se to desilo u jednoj Nemačkoj ili Francuskoj, oni bi videli svoga Boga. A ovde, cile mile. Pa ja nešto... Alo, milicija! Alo! Ma šta si natakarila taj šešir kod idem u vinograd? Alo! Milicija! Sam ja nešto vlast. Ja bi tu bitangu ščepo za pevalicu, pa pravo u zatvor, razumeš? Isprebio bi ga na mrtvo ime, pa da vidim da li bi mu posle palo na pamet da krade tuđe automobile. Šta bi rekli moji da mi vide? Pa niko nas ne snima za TV dnevnik. Thank you.
volim te. Dragi, poljubi me, voli me, voli me. Onda vidimo se u četvrtak, ne? Dobro večer. Dobro večer. Pokažite dokumente. Zaboravio sam u drugom odelu. Ne mari, dobio si ličnog šofera. Pomeri se. Kradeš, a? Nije tačno. Zajmi. Da? A, u redu, u redu. Pronašli smo vaša kola. A lopova? Izvolite. Samo da ga vidim, mamicu mu barapsku. Evo ga. Bobo, sine. Poziv od sudija za prekršaje uručit ćemo vam naknadno. Nije potrebno. Ja ću njemu da presudim. Kaznu ćete ipak morati da platite. Kakvu kaznu? 50.000. Za vožnju bez dozvole. To je tvoje dete. Ljubi ga, majka. Žiko! Slušaj, ja ne znam kako se to kaže na nemačkom, ali znam kako se to radi na srpskom. 50. Magdalena, milosni. Thank you.
Imitiraš pretke. Zdravo, Malecka. Zdravo, Sonjice. Otkud ti u moje smeni? Dopunski iz matematike, a ti nisi na fizičkom. Imam poštedu, dobila sam, znaš. Pa pričaj, kako si, kako napreduje ljubav? Razvodnjeno. Boba, Buba već mjesec dana naređuje kečeve. Sastajemo se povremeno na kratko. Zato si ti tako upledila ljubavni jadi, a? Izvini. Da ti nisi slučajno stomaklija? Šta? U drugom stanju. Što ti pada na pamet? Boba je obećao da će paziti, valjda zna šta radi. Baš ste ispali frajeri. Što ne odostu neko savjetovalište za mlade? Pa tamo idu udate. I devojke. Ali svi bi se okretali za mnom. A koji šiš? A mogu i onaj tvoj sam da ode. Šta da radim? Ne znam, Malecka. Samo pazi, ako se pročuje, onda ćao školu. Znaš, ono, posrnula devojka. Nemoralna, loš primjer i ostali fazoni. Jurit će te 100%. Nemoguće. Nemoj se zavaravaš. Istina, neće to učiniti preko razvusne stanice, ali savjetovat će ti da se ispišeš. Jer, Bože, kako ćeš u takvom stanju da pogledaš u oči svojim drugovima i drugaricama? Ćao. Ćao. Da je sreće pa da se obratiš roditeljima, to bi bilo najbolje. Ti si normalna. Svojoj majici i ocu to da kažem. Halo? E, čao. Gde? U redu, dolazim. Opa! Ma daj bre, ne gure, ću da vidim. Ćao, vidi ga, pa nemoj da mi cepaš bre. Kako ste tupađe, šta to lepo studirate? Opa! E, nemoj bre, čika mige, možete drmni infarkt, pa šta posle da radimo s toga? Nemoj. Ušmerik mi nos da ti ne iscuriš seks. A ti? Što ne rećeš, Iljadar? Pa nisam još dobio apanažu. Pazi, udaj nam rečke za kamate. Nema zezanja. Pazite ovu, ualbi, a? Ma bez veze. Kako nije sramota i ove što se tupa unišu i one što štampaju? Bolje reći i one što kupuju. Ma nisam kupio, nego maznuo čale, to on ovoga ima na tone. Gde živiš ti? Seks je prva stvar u životu i da nispadneš budala, moraš da tekneš neka predznanja. Ma poreza mora. A dobra ti literatura? Ma ko vam strika creva? Ovo su muške stvari, ako hoćeš gledaj, ako nećeš ne moraš. Ti bi mogao malo finiji da budeš. Šta mogu kad nisam finac? Ovo. Ej. Mora da dobio slobodan dan. Ili mu je ženska dala nokat, pa se opet setio da postojimo. A nekad smo delili po pola cigare. Pa šta vi očekujete da vam ja svaki dan podnosim raport, a? Takvu priču možeš da kupiš u svakom kiosku za male pare. Dobro, zašto u subotu nisi došao na trening? Krečana mu rano proradila. I ja zbog Linke nikad ne bi ostavio društvo. Ma idi, najniži nivo. E pa,
Ima klinki zbog kojih vredi ostaviti takvo društvo. Evo mu šipak. Nek osjeti malo kako mi udaramo kontru. Šta je tako hitno? Imam nešto da ti kažem. Danas izgleda svi imaju nešto da mi kažu. Pa kaži i ti. Ne želim pogrešno da me shvatiš. Sve što sam učinila, učinila sam... Kaješ se, a? Ne. Nije o tome reč. Čudno se osjećam. Povraćam. Muka mi je. Shvataš? Pokvarila si stomak. Nisi ni malo duhovito. Dobro, i šta sad? Ništa. Htela sam samo da znaš i da mi pomogneš. Ako hoćeš. Još samo za cmizdri pa da bude sve kompletno. Nisam samo ja kriva. Jok, nisi, nego ja treba da ispadnem grbav. Marija! Marija! Nije to tako strašno kao što tebi izgleda. Da li, kada bi moji saznali ili kad bi samo posumnjali o nešto? Te stvari se tiču jedino nas dvoje. Kapiraš? Kad je došlo ono ludo doba, da se ljubav proba, vole li se Marija i Boba, Marija i Boba. O, otkud ti? Jesi li sam? Hm? Zanima me biblioteka tvog oca. To je širok pojam. Ima tu svašta. Medicinska enciklopedija. Medicinska... Ima 12 žurina. Šta ti interesuje? Embrion. Embrion? Aha. To je od A do E. Evo je. To je ono pravo. Vratit ću ti sutra. E, isključi razglasnu stanicu. Dobro. Samo čuvaj škole ti. Matori bi me skalpirao da zna sam ti je dao.
Znači tako, a? Intrigira ga embrion. Pa možda dečko ima nameru da ide u babice. Ne pravi ventilaciju, tu nisu čista posta. Ama njihov problem. Pazi kola, pazi kola. Šta se to nas tiče? Imaš pravo. Ko pre, devojci njegovo dete. Pazi. Sve znam, komator. Šta znaš? A to kako nastaju deca. Pametan si ko pčelica. Jesi razmislio šta ćemo da radimo? Jesam. Sve je programirano. Od sutra preduzimam ozbiljnije korake. Pazi kome ćeš reći. Ih, maco, na koga ti ja ličim? Jao, pa kad se skeve po džapa i nastane opšta dreka, a? Pa i u sram vas bilo. Pa kako ste ga vaspitali? Da, najbolje ono, pa zar on moju čerku? Ko ti da bude ajkula u paklenom tornju? Ej, deco! Šta je? Razredni odbor predložio Diletu da sutra, posle časova, Buletov ćalo održi predavanje o seksu. Za koga? Za matorce? I za njih i za nas. Koegzistencija generacija, a? Eto. Moj ćale! Neću taj da mrdne bez love. Oće, oće, kad čuje da ti je najbolji drug seksualni analfabeta, a? Hvala. E, Lidija, reci sreće ti, šta bi ti uradila kad bi kojim slučajem dobila bebu, a? Šta kojim slučajem? O, zna se kako se dobija beba. Ovo ti je dobro. Bule je veliki stručnjak. Ja bih ti je lepo upakovala i donala kući, pa trljaj glavu kako znaš. Bog mi i ja. Još bi odozgo vezala mašnicu, roze ili plavu, zavisno od toga da li je žensko ili muško. A gde ti osjećaj materinstva? Tamo gde i tvoje činstvo. Mislite li vi tako dugo? Drugom čabriro, vi se zezate. Baja prvi povukao nogu. Šta, Baja? Da li bi ti bio u stanju da kažeš svom maturcu da ćeš postati ćaća? Ajme, seri. A ti bi smjela da kažeš. Znaš, mamice, ja ću dobiti bebu. Ma, ne znam. Meni moja mama kaže da ja ništa ne krijem od nje. I da ona može najbolje da mi pomogne. A suva drama, hoće samo da te nastan kada je Sofija. Pa to. Marija, šta si se ukipila? Moram da idem, zakasniću. Pa da, hoćeš preduzeti nešto? Strpi se još malo. Ćao. Ćao. Osobito mi je drago da mogu u školi moga sina pred njegovim vršnjacima da predočim neke istine koje tek treba da otkriju. Šta mladi treba da znaju o ljubavi? Stigati sin, ljubi ga majka. Samo polako. Što si ti došao? Ovo je predavanje za nas, da ne zaglavimo... Posebno mi je drago... Što ću da drnem dobar honorar? ...da je inicijativa za ovo moje predavanje upravo došla od mladih. Što neosporno pokazuje da je naša omladina zrela. Znači zeleno svetlo. Također sam zadovoljan... Što vidim da su se i roditelji odazvali i došli u tako velikom broju.
Što neosporno govori... Da je seks večita tema. Da je problem seksualnog vaspitanja mladih, i ne samo mladih, veoma aktuelan. Znači, tema našeg današnjeg razgovora biće začeće. Ili kako dolazi do spajanja muške i ženske jajne ćelije. Bar se to zna. U nastavku... Piši. Govorit ćemo o štetnosti stupanja... Šta? To. U prerane seksualne odnose. Malo si ga zakasnio, Čale. Naime, mi odrasli znamo da taj emocionalni afinitet dve jedinke suprotnog pola, koji mi nazivamo ljubavlju, i pored sve svoje lepote ima i drugu stranu medalje. Često sa veoma neprijatnim konsekvencama, naročito kod mladih. A zašto je to tako? Sa medicinske tačke gledišta, a vi to svi znate, uzroke treba tražiti još u pubertetu. Hipofiza počinje sa lučenjem stimulina, koji regulišu rad i razviće polnih žlijezda i javljaju se takozvani sekundarni polni karakter. Kod dečaka glas se menja i postaje dublji, javljaju se brade i brkovi i tako dalje. Kod devojčića, ovarijum počinje sa stvaranjem jajnih ćelija. Degrafov folikul svojim hormonom folikulinom, Imam ideju kako da pomognemo Bobi. Ma šta si navalio da mu pomognemo pa da mu pomognemo? Zašto da mu pomognemo? Ma jel tražio našu pomoć kad je vodio ljubav? Ma ne lupaj. Kod predavanja tvog ćaća se nije bilo koristi. A sutra i ti možda dođeš u istu situaciju. E, zdravo, baš mi ti trebaš. Nemam para za bacanje. Ja ti tražio pare. A šta bi ti drugo od mene? Ti još uvijek razgovaraš sa mnom ko sam klinac. Naprotiv, ti si za mene već odavno odrastao čovjek. Jes, da znaš samo kako moji drugovi razgovaraju sa svojim roditeljima, pao bi u nesvijest. A o čemu, na primjer? Pa o svemu. Evo recimo Gane, otac mu automehaničar. Ali oko makine, nikad bez Ganeta. Sad ume da raste i motor dok si rekao keks. Drugo je automehaničar, a drugo je moj poziv. Šta bi ti hteo? Da mi asistiraš pri ginekološkom pregledu? Pa... A to? Ma jok to. Mislio sam da me uputiš u neke stvari. Pa zar vam nisam održao predavanje pre neki dan? Zar vam to nije bilo dovoljno? Nije da nije, ali bio sam nekako suvišan nivou. A šta bi ti hteo, nešto konkretno, a? A? Pa dobro, šta ti interesuje? Sve. Evo recimo, uzimam sebe samo kao primjer. Nemoj posle da... Dobro, ajde pričaj. E vidi. Ja, ili neko kao ja, voli jednu curu. Da. Zatetrebi se u nju. Molim? Oj, zaljubi se. To je normalno, zar ne? Pa... I tako, oni se tretiraju, vole se, razumeš? Da, razumem. Ljube se i tako dalje. To je normalno. Dobro, u redu, samo sve u svoje vreme. I sad, koja ti nisi vodio ljubav s mamom pa ne znaš kako to ide. Mislim ja klinac. Pa nisi, brate, nešto mi mnogo krivu daš. Pa dobro, to su nužne devijacije. E, pazi. I nema odmah da skačeš. Kada si ti imao s mamom, to je drugo. I jeste drugo. Ali recimo, neko kao ja. I ona zakači. Šta zakači? Pa dobro, ostane u drugom stanju. To može se desi, jel tako? Ma kome, bre, tebi? Ma jok meni, svakom. I tebi, i... A, misliš, onako, na general? Pa da. Slušaj, ako mladić voli svoju devojku, on će da vodi računa da do toga ne dođe. Jes, ja da je čuvam, a onda naleti neki motorko i sredi na brzinu. Šta bre na brzinu? Šta motorko? A dobro, nemoj si detaljista. Desi se i šta sad? Niti ona za ženu, niti sam ja za muža. A pogotovo ne za ćaćos. Očigledno biti ćaćos, veliki je mu ćaćos. A šta ti u stvari hoćeš od mene? Ja? Pa to.
kad neko neće dete? Kako da ga eskivira? Dođe vama. A zašto to tebe interesuje? Pa svi znaju abortusu više od mene. Iako si stručnjak za to. Slušaj, abortus je vrlo ozbiljna stvar. Pogotovo ako je mlađa osoba u pitanju. A znam. Za čas nastupe komplikacije. Infekcija, krvarenje, perforacija. I to znaš. A da ne spominjem fistule vesiko vaginalis i vesiko cervicalis. Razumeš? Prevedi diplomati. Ne treba da ti prevodim. Važno je da ti shvatiš koliko je to komplikovano i opasno. A pilule tu ne pomažu? Ne, ako je začeće već nastupilo. Znači, mora burgija. Molim? Abortus. Pa, nešto je lakše kod žena koje već imaju decu. Mada... Ma kakvu decu kad je do koleničarka? O, pa to je nešto drugo. A koliko ima godina? Pa tako, nema više od... kao ja, možda i manje. O, sunce ti Božje govori, šta si to uradio? Nemoj, tata. Ne pitam za sebe. Ja to samo onako. An general. Ebo te zec, jedva sam se izvadio. Tupađe, kako ste tupađe? Talaseći, kod Mige imamo nekih drugih problema. Aj, pritisni kečev, ja, nema za sve probleme, Mige ima rešenje. Svaka druga dobija, svaka druga dobija. Druže, svaka druga dobija. Ma neće. E, ne moraš. Komšija, kako stoji s viškovima u tvojoj kanti? Dobro. Dobro, bit će bolje. A šta kažeš? Kenjaj, brzine menjaj. Druže, izvolite, lozovi, svaka druga dobija. Skupite kod Migeta, to je garantovano. Čekaj, stani. Dajde da je sreće, ba, ti bi bio davno milioner. Čekajte malo. Ej, čeka Mige. Ajde, ljudi, počinje novo kolo. Kuda ćeš, ej? Dolazim odmah. Sležanj. Ajde, ko će biti srtađija? Hoćeš srećku, svaka druga dobija. Ti si svetski čovjek, čeka Migi. Teo bi nešto da te pitam. Pitaj, sinovče. Češ da gucneš, a? Ne, hvala, čeka mi. Samo ti kupaj zube. Drugo me ne interesuje, da li znaš nekoga ko bi onako ilegalno izvršio jedan abortus? Šta će to tebi? Aj tamo pikaj loptu. Pa ozbiljno te pitam. Mige, ne radi te radnje. Svaka čeka, Mige, druga gore je pod nogama. A za koji je to? Nije važno. Kako nije važno, ako se pročuje? Pa za moju švecu od tetke. Lepa ti. Ali baš mora ginekolog? Pa ne mora, samo da bude dobar stručnik. Ja poznajem dvojicu. Samo pazi, ja nemam pojma o tome. Čekaj, Mige. Marija, večera. Nisam gladna. Moraš nešto da pojedeš, dolazi ovamo. Izvoli. Nekako je postala čudna, odsutna. Ima dete svojih problema. Daj mi lek. Bliži se kraj školske godine, a ti znaš kako je ona osetljiva. Ipak ima nešto što mi se ne dopada. To njeno kasno dolaženje. Ti uvek preteruješ. Dobro, dobro, neka bude. Marija? Šta je s tobom? Ništa, zašto pitaš? Eli, da se nisi ti slučajno zaljubila u nekog? Ih. Nemoj ti meni ih. Kad završiš školu, radi šta hoćeš. A dotle knjigu u šake. Jesmo se razumele? Jesmo, mama. Ajde popij čaj dok je vruć. Mama. Šta je, zlato? Laku noć, mama. Laku noć. Doviđenja. Zdravo. Šta je, Lavčino? Opet opravdanje. Ma jok. Nego? Treba mi vaš savjet. Pa, je li nešto ozbiljno? Otkud znam. Hajde, upade. Sva nesreća je u tome što si maloletna. Ovako uzimaju ti podatke, sve pedantno zavode u karton i na kraju traže saglasnost od roditelja. Zar ne može privatno? Gde ti živiš, to je kod nas zabranjeno. Šta onda da radim? Doktor kaže da se odmah poveriš roditeljima. Abortus je sve teže što je trudnoća starija. Da li normalan? Tata bi ponovo dobio infarkt, a mama? Doktor ima još jedan predlog. Da odeš u savjetovalište ginekološke klinike. Tamo će ti reći šta da radiš dalje. I što je najvažnije, ne uzimaju podatke. I ne obaveštavaju roditelji?
Na razgovor možeš da odeš sama, a za kasnije ne znam. Sama? Pa ti bi valjda išao sam. Zašto ja? To su vaše ženske stvari. Doktor kaže da u petak odemo kod njega. On će ići s tobom ako treba. Gde je to savjetovalište? Ma uđi, ne boj se. Neće niko ništa da te pita. Hajde ti sa mnom, molim te. Ti si luda. Odmah bi pogodili, ja sam to ja. Pa šta kad kažeš da ne traže podatke? Pa, ne znam da li to važi i za muškarca. To mi doktor nije rekao. Pa, molim te. Ama, idi. Držat ću ti pesnice. Hajde. Marija! Što je bilo? Još ništa. Kako ništa? Eto ništa. Ste vi normalni, šta čekate? Šta čekamo? A šta da uradim? Baba mi stalno govori da se srpim dok on ne nađe neko rešenje. Samo me gura u to savjetovalište da se tamo blamiram. Tamo je trebalo otići pre, a ne sada. Sonja, kasnimo. Odmah. Ne odugovlačite, zakasnit ćeš. Pa šta da radim, šta? Sonja, ne gnjavi. Slušaj, Malecka, ili reci roditeljima ili klinče na svet. Treće rešenje ne postoji. Pregrmi i reci maturima pa šta je tu je. Au, ovde ih ima mali milion. Ej, najbolje se rastima na delove. Svako nek odvije za sebe po jedan sprat. Deco, koga tražite? Pa neki Srećković Cane, lekarski pomoćnik. Ne stanuje taj ovde već više od mesec dana. A znate li možda njegovu novu adresu? Kazneno popravni zavod Požarevac, tamo ga tražite. Znači, Srećković se usrećio, a? Pa idemo kod drugog. Ajme. Vidjet ćemo. Obrate, spadok snovu. Bakici gej. Ej, znamo u kakvoj si situaciji. Nudimo ti našu pomoć. Nisam cinkara, školim. Stvari su tako providne, su svi odmah kapirali. Ovaj problem je samo moj. I ne dozvoljavam nikakvo mešanje sa strane, jasno? Znači imaš rješenje? Jeli, jesam ti ja ovde najzgodniji za zezanje, a? Ajde, ispucaj se, šta čekaš? Pronašli smo jednog stručnjaka koji pristaje da izvrši abortus uz punu diskreciju. Sve ostaje među nama. Djono smo izlizali zbog tebe. Ja dobio proširene vene, keve mi. Koliko traže? 150 komada stari. Jedino da prodam Čaletov auto. Finansijska kriza. 150.000.
Rešava stvar. Imaš li ti kakvu ušteđevinu, a? 17.000. A ti? Imam šipak, pored one mature škrtice. Da nije keve, ne bih imao ni za cigarete. Možeš li od nekog da pozajmiš? Od Narodne banke, samo mi fale dva žiranta i hemijska, ja popunim formular. Tebi je da šala, a ja? Ja tebe uopšte ne razumem. Vodio sam tu savjetovalište, nisi htela. Nećeš ni kod mog lekara. Još manje hoćeš da se poveriš roditeljima. Pa šta ti u stvari hoćeš? Ako već ne znaš šta ćeš, onda pusti da ja nađem neko rešenje. Izvoli. Priđenja. Sljedeći. Dobar dan, doktore. Pa zar ti nisam zakazao za petak? Nema veze. To smo sredili. Bili ste u savjetovalištu? Ne, kazala je mami. Najpametnije što je mogla da vrati. Pa šta sad hoćeš? Opet opravdanje. Imam drugu nepriliku. Koju? Izgubio sam Ćaletov rezervni točak. Pa šta bi da ti dam svoj? Ma ne, nego sam mislio... Ako biste mogli mi pozajmite 100.000. 100.000? 50. 50? Bar 30. O, sunce ti balavo, koga si ti našao da farbaš? Sedi! Najvažniji delovi cveta jesu tučak i čašnici. Tučak je ženski polni organ, mir, a prašnici muški. Oplođavanje se vrši pomoću vetra, insekata ili na neki drugi način. Polenova zrnca se prenose sa prašnika na tučak i padaju na njegov žig. Na tučku polenovo zrno počinje da klija, molim mir tamo. Pri čemu se stvara za Bobu i polenova cev, koja kroz tubić raste i prodire, sve do semenovog zametka u plodniku. Tako se... Mir dara za Bobu, a Boba za nas nikad. Embrion buduće biljke, a s druge strane endosperm. Parker, uspomeno mir. Dragog tatice. Mir, deco, molim vas. Svesna. O endospermu smo govorili prošlog časa. Znamo da je to tkivo koje nastaje u embrionovoj kesi posle oplođenja njenog centralnog jedra i da sadrži hranjive materije. Skrob, masti, celulozu, belančevina. Neka je sa srećom, ja sam radnička klasa. Materije koje služe za razvijanje embriona do sazrevanja zemlje. Ej, onda bristi u domi ovo negde pod hitno. A madiš? Ma izvadit ćemo te. Najmanje 150 komadi. Pazi. Kalno razmišljam o tom našem detetu. Nekako ne znam šta bih više želela da bude. Bata ili sek? Pa muško, sigurnije. Misliš? A ja bih više da bude žensko. Devojčice su nekako umiljatije. Pogodi koja će mu biti prva reč kad progovori. Čače se. Mislim tata. Varaš se, mama. Ne, nego tata. Mama. Tata. E baš mama. Tata. Mama. Tata. Mama. Ti je bio odjedno? Ništa. Petamo tu bez veze, a vreme prolazi. Pa strpi se još malo. Dokle? Viš 3 mjeseca govoriš jedno te isto. To je sve što umeš da kažeš. Pa kako ne razumeš? Kako ti ne razumeš da ja više ne mogu da čekam? Da ja više ne smem da čekam? Tiše, šta se dereš?
A što treba? Da pevam. Marije. Pusti me. E, znam šta ćemo. Ostavit ćemo dete. Što lupaš? Što bi me moji dočekali, ne bih mogla ni u školu. Ma nema veze, škola može i privatno. A tvoji mogu da vrište koliko hoće i to im je sve. Gde da stanujemo, Boba? Pa, našli bismo nešto. Možda kod mene. Matori će da zvoca dok mu ne dosadi, a keva je lap, nju će ja lako da smuti. Jel na nju ličiš? Uskoro Matori opet ide u pečalbu. Gde ide? U Frankfurt na Main. E, onda smo glavni. Ima da šalje, a ja ću da se zaposlim kod teče na pakovanje. Znaš ti kakva lova tu pada. Jeli, je lepa ta tvoja soba? Pa nije bog zna šta, ali mogla bi da se uredi. Izbacit ćemo neke starudije. To je za učenje i spavanje ostalo. Zajedno bismo učili do kraja škole. A onda svakog leta zdravo kevo do septembra, pravac Makarska. To košta. Znaš koliko je sad skupo na moru? Pa nema veze, toliko mogu da zaradim. A hranu ćemo da nosim. Ej, jedan mali šator samo za nas dvoje. Za nas dvoje? A beba? Marija! Pusti me! Mrzim te! Tata je danas bio u tvojoj školi. Umalo ga opet nije pogodio infarkt. Jeli, gde si ti do sad? Gde si bila ceo dan? Mama! Šta znači oni izostanci sa časova i one dvojke? Milane, smiri se. Ti da ćutiš. To je, dakle, tvoje svakodnevno učenje kod drugarice. Gde se vucarala? Šta si radila do sad? Mama, htela bih da razgovaram s tobom. Ti si već rekla sve što si imala. Od sad ja govorim. Ja. Izigrala si naše poverenje. Ne očekuj moju podršku. Ali mama... Put kojim si krenula vodi pravo na ulicu. Bože... Jednog dana ćeš nam možda doći i sa stomakom do zuba. Pa Milano, šta ti je? Lepo si vaspitala svoju ćer. Evo ti sam. Pa ne vadi tvoje dete. Uostalom popravit će se, zar ne Marija? Molim? Ona nas uopšte ne sluša. Sklanja mi se s očiju dok te nisam smrdio! Milane, molim te. Odlazi. Molim te, ne uzbuđuj se. Smiri se. Hoćeš ili nećeš? Ja nisam kod kuće. Da, molim. Ko? Neki doktor Lazović ko će da razgovara s Marijom. Ma kakav doktor? Alo? Alo? Da li me čujete? Pa da li me čujete? Veoma je važno. Čujem te dobro, doktore. A sad čuj ti mene. Nema ovde više nikakve Marije. Rundovi su već počeli da te obigravaju oko kuće. Da ti nisi slučajno stomakrija? Zašto ja? To su vaše ženske stvari. Jurić će te 100%. Slušaj, Malec, ili reci roditeljima ili klinči na sve. Strpi se još malo. Izigrala si naše poverenje.
Nije to tako strašno kao što tebi izgleda. Za nas dvoje. A beba? Ti si već rekla sve što si imala. Od sad ja. Marija. Marija. Drži. Evo je. Došli smo da ti pomognemo. Boba je naš drug. Sve smo sredili. I adresa je tu. Čovjek te čeka do 10. Sad ti odluči. Tačno sve. Da ne brojim? Da. Dobro. Ne bojte se. Vidio? Evo ovdje. Jeste zdravi? A kardiovaskularni sistem? Ne razumete? Mislim na srce. Nemate neke smetnje? Ne, nema. To je dobro. Skinite se. Hajde. Mislim da mi ipak treba reći. Očekuješ njegovu zahvalnost, a? Ma ne. To neka mu kaže njegova Marija. Znate, ja studiram medicinu već dosta dugo. Doduše... Trebalo je odavno da završim, ali šta ćete, život, dobro društvo, muzika, skinite se. Sad, kad nakupi malo para, spremit ću taj diplomski, samo da me više ne zovu divljak. Iskapite ovo i odmah lezite. Slobodno, umjesto narkoze, kad se probudite, sve će biti gotovo. Gdje je Marija? Ne znam, doktor, uzalud pokušavam da dobijem vezu. Marija je otišla kod divljaka. Ja se na njenom mjestu ne bih usudila. Dobro, deco, zašto ste me prešli? Pa zar je to pošteno? Te sestra od tetke, te ovo, te ono. I sad ludi Mige treba da ide u čuzu. Zbog svog poštenog srca. Ma nisi ti kriv, Mige. Krivce treba tražiti na drugoj strani.
Doktore, kako je Marija? Ko je od vas taj Dasa? Nisam ja, Ćale, tebe mi. Marija, dobro. Samo je teško da će ikada više biti majka. Doktor. A ti si taj. Sad idi kod Marijinih roditelja, reci šta se dogodilo i gde se ona nalazi. Valjda nije po Šandrcu. Ma pusti matrok. Kolega, doviđenja. Doviđenja. Držat ću ti pesnice. Da ja odem umjesto tebe. Hvala, doktore. Za ovo mi ipak ne možete dati opravdanje. O, draga, volim te.